28. januar 2020. godine, Putevima istine udruženje sa istaknutim hodočasnicima iz Srbije stigli u Izrael i u Palestinu. Baš danas, na ovom jezeru Galilejskom, razgovaramo, kada smo već pričali o Putevima Sveti Sava, sa sjajnim profesionalcem, novinarom i fotoreporterom kompanije Novosti, Boris Subašić. Boris, se hvala ti što si jedan od uglednih hodočasnika, ali da kažemo da si ti vrhunski profesionalac svoga posla i pogotovo autor jedne divne knjige o Svetoj Gori, a sada pričamo o Svetoj zemlji. Borise, molimo te, predstavi nam gde se mi sada nalazimo. Tu je Nazaret, Galilejsko jezero, zvano more, ali ko bolje nego ti da kaže. Dakle, meni je čast da mogu da govorim na ovom mestu gde je počela najveća priča u istoriji čovečanstva. Priča je sažeta u tri poslednje godine Hristovog života. Mi se sada nalazimo na mestu početka, znači, velikog vrhunca te priče. Ovo što vidimo, ovo kamenje, to su temelji drevnog grada Kapernauma. Kada Isus Nazarećanin dolazi u Kapernaum, zamislite sada ovde zgrade u kojima žive ljudi, luku, ribarnice, sve se, ovo je vrlo živo mesto. Boris, izvinjam se, 30 godina Isus Hristos živi u Nazaretu, nedaleko odavde, a onda u 30. godini dolazi ovde. Dolazi ovde, zašto dolazi ovde? Da nađe učenike. Ovde se okuplja 12 prvozvanih apostola. On dolazi možda baš ovde. I poziva Petra i Pavla. Možda baš ovde Nikolu ribara nalazi. I kaže mu, pođi sa mnom. Ostavite mrtve mrtvima. Nađite novi život. Znači, ovde počinje priča koja je neizbežna za shvatanje moderne ljudske civilizacije. Bez priče o Isusu nema moderne ljudske civilizacije. I to se sve dešava ovde u Nacionalnom parku Arbel. Ovde su se dešavali događaji koji su opisani u Bibliji. Na brdima oko nas dešavaju se prva Isusova čuda, kada on sa 7 riba nahrani 7000 ljudi. Ovde se prvi ljudi pokreću za njegovom idejom ljubavi. Ovdavde on širi ideju izabranog naroda sa jedne nacije, jevrejske, na celo čovečanstvo. I celo čovečanstvo postaje Izrael. To je prvo ujedinjenje celog čovečanstva jednom idejom. To se sve dešava ovde u ovom malom nacionalnom predivnom parku u kome smo okruženi životinjama, biljkama, nedirnutim, gde svi paze. Ali ovde su se stvari dešavali ranije. Ovo kamenje koje vidimo nije to samo iz doba Kapernauma, znači iz prvog veka naše ere. Idemo polako ka Galilejskom jezeru. Dragi gledalci, dragi prijatelji, evo ovo što naš Boris govori, bilo je pre 2000 godina. Tako i tada Isus i rekao, ima i zapisano u Bibliji, dajte pa će vam se dati. Upravo tako. On ovde počinje svoj nauk, ovde počinju ljudi da ga slede. I to je mesto odakle počinje nova istorija čovečanstva. Svaki čovjek koji kroči ovde je vrhunski počastvovan, na neki način je odabran. Jer, znate kako kažu, jednom sveto mesto, uvek sveto mesto. I niko ovde ne može da se nađe slučajno i kada dođe, nikad se ne vrati kući nepromenjen. Ono što svakako interesuje sve naše gledalce koji će pratiti ovaj video snimak, Stari i Novi Zavet. Ovde smo došli na mesto gde je počeo Novi Zavet. Šta je govorio Stari Zavet? Stari Zavet je bio zavet jedne, modernim rečnikom rečeno, nacije sa Bogom. Nevidljivim, sveprisutnim, svemogućim tvorcem. A ovde Isus Hrist, potomak tog naroda, kaže istorija, ili potomak samog Boga, Bog ovaploćen u ljudskom telu, kaže hrišćanstvo. On kaže, ne, svi ljudi su izabrani, celo čovečanstvo je izabrano. Nema više samo jednog izabranog naroda, svaki narod je izabran. Svi ljudi na ovom svetu, svi koji su rođeni od njegovog vremena nadalje do nas, su izabrani za rajsko naselje. I imaju šansu. I imaju šansu, naravno. I to je prvo ujedinjenje čovečanstva. Nikada do tada nije bilo tako univerzalne ideje ljubavi za sve ljude. Nije njemu bilo lako, Boris, da takvim idejama pokrene svet. Svakako da je bilo i oni koji su rekli o čemu on priča. Naravno. Uvek ima ljudi koji se protive upravo najhumanijim idejama.
Obično su to koristoljubivi ljudi. Znate, nisu svi Jevreji ubili Hrista. Ubila ga je grupa pravosveštenika koja je od tadašnje religije, odnosno tadašnje jevrijske crkve, napravila jednu profitnu organizaciju. I on se zbog toga ljutio i on kad ode u hram u Jerusalimu, kaže, napravili ste pijacu od doma oca moga. I uđe... Uđe unutra i rasturi i sto, i trgovce, i novac, i robu. Jeste. Pa znate kako, oni rasturio menjačnice, savremenim rečnikom rečeno. Svaki jevrejin, Izrailjac, kako bi u tom starom prevodu rekli, imao je obavezu tri puta godišnje da ode u Solomonov hram i da prinese žrtvu shodno materijalnim mogućnostima. A čak i meso od žrtava, ne samo novac, prisvajali su prvo sveštenici, kao onaj Kajafa koji je izričito tražio da Hrist bude razapet. Iako Pontije Pilat, kako reče, nije video nikakvu krivicu na njemu. Pošto su Jevreji putujući narod, veliki trgovci, to oni su dolazili sa svih strana sveta i menjali su, mogli su da kupe žrtve samo hramovnim novcem, lokalnom valutom. I tu su bile menjačnice koje su današnjim rečnikom pravile takav kurs da su im drale kožu sa leđa. I to je bilo jedno strašno mesto trgovine i to je Isusa naljutilo. Čak i ateisti, laici, se dive tom potezu. Znate, čak i levičarske ideologije 20. veka se zasnivaju upravo na Hristovoj nauci. To što su oni mrzeli religiju, bar na papiru, ne znači ništa. Oni su svoje plemenite, humane ideje, onaj najlepši deo tih ideje potikao upravo iz Hristove nauke. Poštovani gledalci, zamolit ćemo Borisa Čubašića, vrhunskog novinara i fotoreportera Kompanije Novosti, publicistu i književnika, da lagano siđemo, da ponovimo još jedan put za kraj ovog razgovora, idemo do Galilejskog jezera, koga zovu Galilejsko more, jer se tu šta desilo pre 2000 godina? Tu okuplja prvi put Hrist svoje učenike. On im govori sa čamca. Dakle, nje prva govornica je običan ribarski čamac. Znači, nema velikih hramova kod Hrista. On samo kaže da je onaj hram u Jerusalimu dom njegovog oca. Ali njemu ne trebaju hramovi. On govori na slobodnom prostoru, slobodnim ljudima, uči ljude da budu slobodni, da se ne plaše ni života, ni smrti i da uzmu svoju sudbinu u svoje ruke. On im je u stvari rekao, vaša sudbina je u vašim rukama. To je njegova velika poruka. Ko razume, shvatit će. Bilo je to u 30. godini Isusa Hrista, dakle 30. godine ovog milenijuma. Faktički 2020. godina je danas. Mi smo 28. januara ovde. Putevima istine, putevima Svetog Save. I da spomenemo našeg velikog Svetog Savu, jer je to i bio povod da dođemo. On je dva puta bio u ovoj svetoj zemlji u kojoj smo mi 1229. 1234. 1235. Da. Trebalo bi svako da dođe danas modernim prevoznim sredstvima, avionima ili nekoj brodom i to. I kada stigne ovde, znači konačno, na mesto početka, da zamisli kako je bilo tom našem Kir Savi, kako su ga zvali Vizantinci ili Knezu Savi, Svetom Savi, da dođe dva puta. Koliko vi znate ljudi da su dva puta bili u Svetoj zemlji? A koliko ih znate uopšte da su pokušali peške na Magaretu, na nekom jedrenjaku da pređu? To je bila vrhunska avantura. Evo ovde možemo da prekinemo priču o Svetom Savi. To je taj Kapernaum. Ovo mesto na kome stojimo sada, tada je izgledalo otprilike ovako. To je realna rekonstrukcija. To što više nema materijalno tih kuća, tih ljudi, to ne znači ništa. Ovo mesto je postalo večni grad u svetu ljudskih ideja. I kada dođete ovde, uopšte nije bitno što nema tih zgrada. Vi u glavi imate celu tu priču i te zgrade niču ničega u vazduhu pred vašim očima i vi ih gledate i vi gledate ponovo tu priču. Znate, svako vreme je Hristovo vreme. Kad znate njegovu priču, onda se ona uvek ponavlja. Kao što ste čuli, poštovani prijatelji i gledalci koji ćete videti ovaj snimak, naš gost, specijalni prijatelj i kolega, hodočasnik Boris Čubašić je rekao, odavde je počela ideja sa čamca, hrabro rekao Isus Hristos, izabrao dvanaestoricu i evo sada 2020. godina. Eto, 2020. godina, a Hristova ideja i nauka nisu izašle iz mode.
Zato smo i mi danas tu. Zato smo mi tu. Treba se držati stvari koje ne izlaze iz mode. Ono što se održalo toliko vremena, nasuprot svim ostalim ideologijama, mora da je dobro. A kao što je i sećanje na putovanje Svetog Save, koji je sigurno bio ovde, pošto je bio na svim mestima, opstalo, sećanje na to putovanje, na dva njegova putovanja je opstalo duže, ajde, 1000 godina. Znači, treba krenuti njegovim stopama. On se vratio u Srbiju i on je bio čovek koji je postavljao kraljeve. Znate, on je Nemanjin sin. On je presudno možda uticao na postavljanje Stefana Prvovenčanog. Kada umre Stefan Prvovenčani, odno odlučuje ko će biti sledeći kralju Lozi Nemanjića. A znate zašto? Zato što je on već za života sveti čovek. Kada jedan moskovski mitropolit dolazi još za njegovog života u Konstantinopolj, Carigrad, on dolazi u hram Bogorodice Evergitide, čuveni putevoditeljice, i kaže, ovde je bio Srb, sveti Sava srpski. Za života on njega proglašava svetitelj. On je veliki putnik kome se dive katolici, muslimani, pravoslavni. Zato treba doći ovde i videti zašto se to desilo, ko je taj čovek, pošto je on i dalje misterije za nas Srbe. I za kraj ovog razgovora, Boris, idemo polako da dodirnemo Galilejsku vodu, da kažemo, jedna knjiga je obeležila po najboljem sve ono što je lepo u Srbiji, a to je knjiga o Svetoj Gori, putopisi, fenomenalne fotografije i divni tekstovi, potpisuje Boris Ubašić, kompanija Novosti. Može da se kupi, da se dobije, a faktički i ova putovanja vaša, nadamo se da će biti knjiga, ono je Sveta Gora, a ovo je Sveta Zemlja. Da će Bog. Hvala lepo. Znate šta, jedna od najvrednijih stvari na svetu za putnika je putopis. Znači, ne pravim ja to za sebe, već za sledeće putnike. Kao što sam ja čitao stare putopise i uživljavao se u njih i duhom putovao ovim mestima, evo, doživao sam tu sreću, možda zbog toga što sam tako intenzivno proživljavao, da se nađem i na svetoj zemlji i samo treba da prosledim znanje koje sam stekao i sa vama i od starih putopisaca, da ostavim beleg u svom vremenu i dam jednu kartu puta sledećim putopiscima. Evo ruka i veliko hvala. Odosmo polako dalje za kamerom. Mile Grozdanić, Jovan Petrović, Miša Ćirić, u ime Udruženja Putevi istine, Putevima Svetog Save. Veliki pozdrav direktno sa pogledom na Galilejsko jezero, gde, kao što je rekao naš Boris, počela civilizacija i ideje koje traju i trajeće. Doviđenja i prijatno.